Hoću samo da vam kažem da po onome što ja vidim, mi polako klizimo kao kontinent i svet u katastrofu. Plašim se da zbog ovolike strasti koje imamo svuda na svakoj strani i nepopustljivosti svih, upravo idemo u najgorem smeru i mislim da ne postoji ništa što to u ovom trenutku može da zaustavi. Prave se ratne vlade. Pogledajte zahteve najvećih opozicionih stranaka u Evropi. Od 20 zahteva, 10 se tiču rata, naoružavanja i svega drugog. Sve je priprema za rat. Sve.